desetak dana posle uvođenja vanrednih mera i vanredne situacije u gradu Pirotu, još uvek sve funkcioniše normalno. Javna preduzeća isporučuju svoje usluge na propisan način. Prodavnice, apoteke i trgovine su dobro snabdevene. Naš call centar radi dobro i svakog dana imamo angažovanje volontera i došli smo do svih onih ljudi koji su zvali call centar i tražili da im se pomogne oko isporuke životnih namirnica i lekova. Ovom prilikom se zaista zahvaljujem ljudima koji rade u call centru i brojnim volonterima. Sa druge strane, imamo informacije da ljudi poštuju ograničenja koje je uvela Vlada Republike Srbije. Ovih dana i naročito u proteklih nekoliko dana su se ljudi dosta uozbiljili. Ne krše se mere policijskog časa, nema okupljanja na javnim mestima i dakle, preduzeli smo sve ono što smo mogli, od zatvaranja kafića, restorana, frizerskih salona, sportskih objekata, predškolske ustanove, dakle, sve propisane mere smo preduzeli u gradu Pirotu i situacija je po nama još uvek bez razloga za paniku pod kontrolom.